ponavljanje izvora može doneti samo dodatne malverzacije, neregularnost i sl. Ja mislim da tu nema šta da se ponavlja. Ono što je bilo, bilo, izbori su završeni. Ako budu novi izbori, hoćete izaći? Pa ja ću da izađem. Ja idem na izbore uvek. Ne znam da vam kažem, ne bi. Jer već sam bila i šta sad? Sve ponovo kao prvi put. To je nenormalno. Taj lud narod koji izađe. Opredeljeni birači na ponovljene izbore bi izašli. Iza njih poruke koje su ovih dana od političara dobijali nisu zbunjujuće. Ipak, za one neopredeljene koji su za izlazak na ove izbore imali motivaciju, poruke koje danima unazad dobijaju mogle bi da budu zbunjujuće, ali bi mogle i da ih demotivišu, smatra sagovornik Markera. Oni koji su čvrsto opredeljeni i koji su, da kažem, možda teška reč poslušni, ali koji prate lidera ili stranku za koju su, oni čak mogu i da negdje negoduju u sebi ili da smatraju da je preterano, ali će poslušati ono što im se na neki način kaže. Međutim, dobar deo građana, ne samo birača, već odavno nema neku, kako bi se najbolje izrazio, nema ni motiv da izađe na izbore, a sada u ovim okolnostima sigurno im nije još do jednih izbora, pogotovo ako nemaju za koga da se opredele. Ponovljeni beogradski izbori biće novi izbori, sa novim temama i akterima i drugačijim porukama. Zbog toga je rano tumačiti kome bi novi izbori išli na štetu, a kome bi doneli najveću korist. Uvek veći problem sa motivisanošću birača ima opozicija, objašnjava Bojan Klačar iz CESID-a. Stvari se toliko brzo menjaju da mi zapravo ne možemo ni da predvidimo, bez obzira što mi govorimo o nekoliko meseci, mi ne možemo da predvidimo kako će to izborno okruženje izgledati, posebno ne možemo da predvidimo kako će ono izgledati ako izbori budu, kako sada stvari stoje, u martu, a ne negde tokom ove godine, zato što je moje mišljenje da mi svedočimo nekoj vrsti prekompozicije čitave političke scene. Dakle, stvari u političkom životu, u stranačkom životu danas izgledaju bitno drugačije nego pre mesec dana. Ono što je za sada izvesno jeste da će vanrednih izbora za gradonačelnika i Skupštinu Beograda ipak biti, ukoliko glavni odbor Srpske napredne stranke prihvati predlog predsjednika te stranke Aleksandra Vučića da se ti izbori ponove. Ono što je još uvek nemoguće predvideti je kako će građani reagovati na sve ovo što se dogodilo u samo dve nedelje nakon što su oni iskoristili svoje pravo i glasali.